I veliki pozdrav, dobrodošli u novi klip na kanalu. Danas igramo Minecraft preživljavanje i kao što vidite tu smo u našem preživljavanju. A zašto sam... Go! I... to je papagaj. Vidite ga? Sad će mi ja sletiti na rame. Hoće li? To je majstore. Znači, bio sam u džungli. Džungla je... ok. Džungla je tamo, znači tamo iza. Uglavnom, šta ćemo na naslovnoj epizodi raditi? Kao što vidite po naslovu videa, radimo jednu farmu. Znači, automatska farma vune. Da, šta sam još htio da vam kažem? Znači, dodam sam bambuse. Da li sam još nešto bambuse donio? Ok, sad ćemo pogledati. Doneo bambuse, to sam rekao. Ovo, do zombi drop. Pa ništa tu. Ništa specijalno. Da, kao što sam mislio. Uglavnom. Znači to smo nalili i dole vam pokažem, dobili smo jednog seljaka, ljudi moji. Znači, šta je bila poenta cijele priče, da je trebalo se postaje kreveti i da, pošto njih ima tu 4, tu sam malo nešto radio. Poenta priče je bila da su njih 4 tu, ono imaju 4 kreveta za sebe i jedan tu da bi mogao da se spavne sledeći seljak, da bi se oni umnožili. I potrebno dosta, baš dosta hrana. Seljačica što se tu pojavio, uglavnom... da li su ono tu pojavio? A jeste ono. Evo ga skapit ću ovdje ovdje. E sad, ja mislim da ima možda 2, nisam to postao siguran. Ali ja to ne bi provjeravao da ne bi oni slučajno izašli. E, mogao bi da se obuču. Ok, sada sam se obukao, tako da... možemo da nastavimo. Eke. Pazite ovako, mi ćemo tu sad... E, znate... ja nemoj da mi izađe. Ne! E, domo ga! E, ovaj papagaj imitira, bilo mi je. Bar je ovdje. Zatvorit ćemo ga, jer sam ja... Uđi dole! Okej, jurba za malim seljakom je prošla i sada možemo da... rasturimo. Jebi ga, malo sam se sjedio. Ovo što mi reka, pa ga šta je mitirar zombija koji moji? Skupi smo malo jednog drveta, to mi se rekao. I tu da sam sadio dosta drva, kao što vidite ovdje imamo i pčele. Znači to kada je porasto drvo nam se pojavile. I vajela gdje nas pao. A ovog sijaka ćemo pokrijemo i da se ne bezbednije. Evo. Također što sam još uradio? Da, još sam tome dokopao, to je nebitno. Uglavnom... nešto sam još uradio, čekaj da se sjetim. Da, evo hovio da ruče. Znači ovdje sam planirao sve, znači od one ograde. Sve ovako, tu ćemo da stavimo travu, da posadimo oružje koje dobijemo od ovih harungona. Sada kopiramo zobru u današnjoj epizodi, dobro. Uglavnom, šta sam još pronašao? Tamo je zombi spuner. Vodi. To sam baš i tražio za tim, jer u prošlom danu smo imali takav spuner u vodi. Ne znam kako sam ga pronašao, tačno zaboravio sam. Ali... pronašli, ali sada ja vam pokažem gdje ćemo mi da pravimo to danas, što pravimo danas. To je ovdje, vidite. Znači tu ćemo da u tom brdu faktički, do ovdje će tu ići, nećemo nešto, nekoliko boja ćemo staviti tako, na 2 sprata možda. Ja idem da napravim sad potreban materijal pa se javim. Znači trebat ćemo dosta metala. Da, planirao sam napravim to od ovog drveta, da nekoliko. Tu dosta sam donio. I što nam još potrebno? Zemlja, to, to. I... ovo moram da budu da ću još. Moram da imam pomalo ovog kvarca u nether. Ljudi, nisam rekao što sam pronašao, znači ja sam tu nešto išao sam tamo do... što te navodio onaj portal beš. Ja do Guardian Farm da uspustim. I tu sam se vraćao, nešto sam tu da jurim je onaj avet kako se ove ono sranje. I ja pogledam i tamo je... vidite šta. Također jedna stvar koju ja ne mogu obećati, ali ja ću se potruditi da naučim da napravim Golden Farmu. Nederu gore. Potrudit ću se to da uspijem, ali ne obećavam, pošto je to baš onako neki zahtjevan projekat, a ja se toliko što ne razumijem ovog te startice. I to. Ovo je kvarc baš dosta XP-a, daje vrat, stvarno sam iznenađen.
sledi novi serijal. Nadam se da ćem ja i Savo to uspeti. Znači, preživljavanje na ostrvu, ljudi. Ja imam jednu mapu i Sid je dobar, znači Sid je bukvalno sve ostrva. Može se naći čak i kako se kaže? Ne, brate, ne. Samo mi reci da mogu to dobiti. Samo mi to reci. A kad se ti pojavi? A možda može vam da se... Jako si izgubio. Okej, ljudi. Šta je ono? Samo Enderman, ja ne možete. Ništa da... Moja nekako prođem pored ovog aveta. Ja ga zovem Alt, ne znam kako zove. Sranja leba mi, ali moja nekako da prođem pored njega. Sad ćemo to da smislimo. Nema ga, okej. Dobro je. Dobro je, čujem ga, ali ne znam gdje je. Evo ga. Trči Luka. Ljudi, ja sam spreman za ovaj projekat, za tvoj projekat, a pravimo neko sranje, ne, sorry. Uglavnom, sad ću vam ja to pokazati. Znači, prvi će biti... Stavim tu lopaticu, znači, treba da se učina, znači, ovako. Sad ovdje ćemo skratiti jedan zbog puta. Tako. I, tako će. Da to učimo. 2. Sada bi ja mogu to da napravim. Tu ćemo staviti burić uglavnom. Napravit ćemo burić i staviti. 22. Tu sam ja pripremio kao što vidite. Sve što je potrebno. Znači stavljamo tu to. Onda nam treba jedan detektor. Koji treba biti opet na ovu stranu. A ja ne mogu to da izvedem tako lako. Znači ovako. Znači ovako. Idi brate. I znači, tako to treba dizla, onda ovdje je ovako blok, ovdje je crven kamen. I, samo minut. Ok, i sada tu ide ovaj, kako zove, dispenser. Zatim, širine smo napravili. Da, širine moramo praviti jer ih imamo kako hoćete, ovdje si ljaki. Uglavnom zapisao sam čankove gdje se, ono, čankove, vaši koordinate. Gdje se nalaze pande i gdje se nalaze ovaj bambus i to sve. I ići ćemo tamo, da. Evo glavno. Znači sada... Sad ne znam da li ovako da pravim. Ili da podignem za još jedan blok. Da ne bude u zemlji. Nekom je glupo bude u zemlji. Ali ne znam. Pa ajde podignem za jedan blok. Poćemo praviti makar i to sve ostalo. Znači to bi sad trebalo ovako da iskrati. Tu bi trebao je ovako. Što znači da treba ovako. Onda to malo skopam da bi h. Izašao tu ide, ne, ovdje se diže. Crven kamen. Tako, tako. Znači da platform ide ovdje. I ponje. E dobro, tu. Zatim, tu stavljamo čest koji nemamo, malo ćemo ga staviti, odnosno bure. I ovdje ka tome okrećemo hopper. Zatim uzimamo šine, stavljamo šine. Ovdje ćemo staviti jedan slep da ne bi otišao main kart. Proći tako. Ili ćemo lepšiti zlati gore. Znači ovako to. I onda tu stavljamo i sad sam sjepan. Ok, sad sam ispravio to, znači da to tako treba izgleda. Tako. I to je to, ovdje će doći jedno burence i eto ga, tu ćemo malo da ukrasimo, naravno, kao i uvek. Veži, veži. U stvari, ovdje ćemo staviti burence. Znači ću to napraviti poslije.
Evo, uglavnom, bitno smo ovo završili. Znači, završio sam čitav proces. Sad samo ovdje treba se ogradi staklom. Ali to ćemo posle. Idem ja da napravim još par ovih. Mislim, da ne morate da smarate. Odnosno, bit će timelapse. Tako da uživajte. Da, zaboravio sam da napomene. Svaki će ići po jedan blok napred, mislim. Ovaj je ovako, što znači da će ovaj sljedeći biti... Uživajte. Ok, ljudi, nešto slušao se jako neki. Ne! Shit, brate, Luka, majmo. A da, jesam, konj. E, jebik. Uglavnom. To je tužna. Tužan završetak, kada se raka. Ali šta će se, što da se radi. Idemo da nastavimo kroz. Ok, napali smo taj drugi, vidite. A sad sljedeća dva će ići na istoj ravni. Pošto to je ipak tako, takav teren. Ili će samo još jedan ići na istoj ravni, pa dalje. Znači, to je sad jedan blok. Sjači, sad to je drugi. I treći. Uglavnom, ne bojte se, nećemo ući kod seljaka. Jedan seljak ne ripi, jebi ga šta se radi. A evo, ili bi sad odspamio ovo. Idemo dalje, bre, najjači smo. Ajmo, uživajte timelapse. Napravili smo ova četiri. Uglavnom, ja ću sad pozirati da vas više ne smaram, dok ja ne završim ono sve što je potrebno i počet ću snijem kad budem radio staklo i tako, to je kad budem dovodio ovice. Ok, ljudi, ja sam tu napravio šest ovih, znači vidite, tu 5-6. I za sad će to biti to, mislim da sasvim dovoljno i sad idemo da kraftamo makaze, staklo da uzmemo, da obojimo i buriće. I došao sam u pustinju ovdje, jer nemam stakla više, pokupio sam tu par stakala i stavio još da se peče i idem sad nazad. Čekam jednog ovdje ponovno, ne znam kako da ga ubijem, teško baš ubiti, nije da moram dobar luk i strelu. Ok, izgleda me ne vidi, hvala Bogu, tu je dole. Čujem ga, mamu moja. Njega nećemo još da idemo, jer to je malo dobro se oprema. Niti brate šta mi je. Ima nek vitr skrat. Ja znam šta je s ovom farmu, ljudi. Izgleda su malo update, ali je Optifine. Tako da, ovo vrate u danu 3-4 golema prođe, to je meni fascinantno vrlo. Ovi sljaci neće se pare jer nemam dovoljno. Treba metala. Mental. Primijetio sam da svaka epizoda bar traje više od 20 minuta, pola sata. I to mi se baš i ne sjeća zato što ne znam da hoće svi da gledaju takve epizode. Također, šta mi je Savo rekao, da se mnoga igrica čuje, a ja se ne čujem, smanjio sam igricu, tako da sad bi trebalo biti bolje. Sebe ću pojačavati u editu i tako. Evo tu sam radio, znači tu će biti žuta, crvena i crna. Više boja nemam, ovdje ću ostavim bijela samo ovce i to je to zato što jednostavno nemam ovaj drugi boja i za
glasanje to tako, ali kad nabavimo boje i sve, promijenit ćemo ovo. Cijekaj da, ajmo to da tagimo. Ovako. Tako fino. I to bi trebalo tako da izgleda fino, vrlo fino izgleda. Meni se baš časvi, sam da još su boje tu i tako to. Od ozgo ćemo staviti slebove kao krović i eto, sad ne znam zašto ova dva, vidite, ne žele da budu trava, tako da, ne znam, ova jeste dobro i ovi jesu, oni se pretvaraju u travu. Vajda će ovi postati travnati da može ovce da ih pokazuju, može. E, da stavim akasi. Znači, leksamo se sa Aeronom. Kaže, bjegi kako skočim sa gore. Znači ovako. Tako, i... Kako? Idemo, samo jače. Idemo, postavimo makaze, pa zovem. Halo. Ok, ljudi, suda sam stavio, vidite. Tu sam već bi malo predstavio, znači ovi su ovdje popunjeni, a tako. Tako je, zašto majka ovako frejma? Idem sad, znači to će ovako izgleda, znači gore ide ovako jedan fin krović, tu će biti onaj vratanca, već. Ok, vidi to ovako izgleda, vrlo fino. Znači ja ću između epizoda vjerojatno raditi drugi sprat. Znači tu ovako jedan spratić i to je bilo super. Znači vam neću više ići. Ali kad bi znali, znači ovdje će ići jedan putić, iće tamo. Šta će tamo biti, vidjet ćete tek. Imam neka super ideja. Ovam idemo mi da napravimo buriće i poslije će dovedemo ovce. Napravili smo buriće, 9 buriće smo napravili. S obzirom da imam ovaj lider kad sam ubio ovoga. Kako, imam još jedan od, super. Kad sam ubio ovoga, kako zove. On je lame i onog lika, ne znam. Da li je moguće napraviti ovo? Prošlo, znam da nije bilo moguće. Sad mi šta dodaju, šta, za sad nije moguće. Mogli li napraviti štit? Vidio sam. Kad imamo protiv gardina, bilo je problem da nosimo štit, što je super. Mislim, možemo ga napraviti, nije zahtjevan. Zašto ovaj ker ne može ustane? Uglavnom, mi začeo odranjim svojima, on neko razite ovako tu i za sad će to tako biti, uvijek ne napravimo mjesto gdje će biti pande. Da ljudi, ovdje još jedan sevija, još jednog dole, porasto je. Porasto, super. Ok, ljudi, postali smo buriće, mi se baš ovo sviđa kako izgleda, baš onako kako, super. Da. Evo da ovo lijepo uradi. Pored ovoga će putić, znači ovo je kao taj andelić, je to, a ovo je, odnosno dola će spustiti, ali dobro, sad je to nebitno potpuno. Znači, nam mi treba dovedemo ove krave, ovce, naravno ovce, hello. Ajmo ovako, druga, imamo ovo ovaca, to treba pobiti, vidjet ćemo. Kako sam to rekao? Imam samo crnu kod sebe, nema se to, sve će lagano tu na žutu crnu. Okej, sad ja njih tu treba gore popinja. Ajde, nala ovamo. Ovo, ja sljajam kad uvedemo. Prvo upala, ima se mali poteškoća, ali ona je upala. Tako da, nema što treba da uradim. Ajde sad ti ovamo, ajde uđi. Tako malo, ovo je super. Znači, gledaj će imamo, super. I već je počela farma da radi, ja mislim da jeste, evo vidite, ovaj tu, ovo će da ovu zemlju. Znači već je počela farma da radi, sad ćemo vidjeti kad će ovu doći šiša. Ali ovo, ok, ovo već šišalo, ovo šišalo. Sada ovaj dana treba popase, onda nju ovo šiša i tako to funkcioniše. Došla je mačka, to ljudi gledaju koji pripitaju mene, nema ribe kod sebe, tako da nisu toga. Znači, evo gdje stavimo nove livade i tako tu, da bi dobili kriperi u malicu i mjebili. Imam mali problem. A
Tá, adesso tudo bem, ovviamente. E adesso un attimo. Non uso torpi a rupe. Adesso ti va un filo. Sì, e vabbè, basta sta compa. Znači super, znači sve radi. Ajde ovo da zatvorim. Mislim, nema potrebe da imam rotacima koje sam ja mislio da stavim, ali ono, htio sam da dekoracije. Opa, radi, uf, šta radi. Ovo će imati, u ne naš koliko ljudi, samo na štekamo. Lo. Znači, evo to imamo crnu ovicu. Izvolite. Sada je to ostala crvena i žuta. Čekaj mi reci da ima još jedan seljak. Jedan je tu, ja ga čujem. Jedan sam. Ta dve su mi upale ponovo, fucking. Tako. I tu još jedan. Ok, ljudi, ove ovce tamo su mi, brate, realno, eto, to je bilo još, ovo je 12, ja sam ovo red, da je to, 3, ovo 3, znači imamo dojde baš jedan. Imat ćemo i rozu vunu, mislim, planirano, jednostavno planiram da imamo sve boje, znači, ne znam koliko tačno ima boja, ali na primjer neću imati sve nijanse roze, ja mislim u Minecraft 2-3 nijanse roze, upam sad roze, ali planiram da to bude barem 10 nijanse, znači imamo 5 i još gore, ovo sam 6, da i gore još 6, tamo to ti treba. Tako će ovo biti roza, jer ga nemam sad stakla, ali ću to ja u jednog epizoda završiti sve kako treba. Idemo sad, znači imamo žutu i crvenu. Znači, ova ovdje je crvena, tako. Znači, ja se nadam da sam... Kako da znam da sam je bilo nekako. Kad je ona... Ne znam, valjda sam je obojio kad sam uradio. I ovdje imamo rozu ovdje. Upsi. Tu je lupa. Tako, sad ću biti malo da imamo da li su one roze i to što već. Znači ja se jedan za nekih 5-10 minuta da imam kako farma funkcioniše, odnosno ova automatska farma vune, kako funkcioniše, da li ima vune i eto, javljam se za koji minut. I okej ljudi moji, danas ću sad, danas, ovo sam, znači ona je tu, znači žuta, znači boje sam je, ovo je postavljeno, ova ovdje je, nije crvena jer nisam uspio da, pošto neće ova treba da poraste, ona mora da dobije vunu da bi ja mogli ju da obojim. Ovdje ova je crna, ne ovaj ljudi. Zašto sam ja ovu, ja sam se malo sjeo. Jebi ga ljudi, malo sam se zeznuo, ne treba ova da bude ljudi časta, ali što da se radi, odnosno roza. Pa ćemo, ova treba da bude roza, odnosno ljudi časta. Ono, vune, za kratko vreme, dosta. Ovo sam da žuta, i ova ovdje jedna od ovih, ne bih nešto, mislim nešto, ne znam šta je. Ovo vratit će ovo kako treba od crna ovaj roze i staklju ćemo bojiti to sve. Ali uglavnom, čekajte. To je bilo to što se tiče ovoga klipa, ja se nadam da ste vi uživali, a ako jeste ostavite like, sub, share i vidimo se u narednom klipu, naravno, znači pišite šta bi mogli da radimo u ovom preživljavanju našem i uživajte. Veliki pozdrav. Ćao.